Svih 40 godina rana je otvorena, još uvijek nije zalečena. Neizvjesnost traje i nadam se, bar za života, da ću uspjeti da i ja i moj muž i naša deca sadašnja, jer svi smo u toj priči, da saznamo istinu bar, da oteramo tu sumnju, da nas neko možda ubedi da nismo bili u pravu, što sumnjamo da je naše prvo dete nestalo za 15 minuta između trećeg i četvrtog sprata. Tako znači brzo, a da nitko nije do danas nas obavestio, niti saopštio usmeno, ni pismeno, šta se desilo sa tim detetom. Sumnja postoji od samog rođenja. I mi smo ubeđeni, ja sam ubeđena i verujem da to naše dete danas hoda tu negde oko nas, to je sada već čovek, pod tuđim prezimenom. Ajto da ne zna da je on naš, nego neko drugi da ga je rodio i odhranio. Prva sumnja je na samom početku, znači na porođaju. Ja sam bila mlada, 22 godine, zdrava, ni tabletu do tada nisam popila, nikakvu, pod nadzorom doktorke. Puna trudnoća, znači svih 9 mjeseci. Porođaj je bio normalan, rodila sam muško dete, 3 kilograma teško. Dete sam videla, dete sam čula, jako je zaplakalo. I dete je otplakalo kad ga je doktorka koja me porodila, Olga, da li Vujinović ili Vujanović, odnela od mene i pozvala doktora Lopičića sa četvrtog sprata. Znači, taj čovjek, doktor Lopičić, i doktor Olgica sigurno znaju šta se dešavalo u međuvremenu. U roku tih 15 minuta, kako u dokumentaciji piše, da je dete bilo živo. Znači 15 do 10. Do 11 je rođeno, u 11 već je, kažu, umrlo. Posle 5-6 minuta doktorka se vraća kod mene i saopštava mi da mi sa bebom nije nešto u redu i da izgleda ima urođenu srčanu manu. I raspituje se da li netko u porodici mojoj ili muževljevo imao problema sa srcem, što sam ja negirala. Ali naravno, crn sumnje već je postojao. Odjednom nije mi bilo jasno kako to ona za tih 5 minuta, možda koliko ga ja, ili 7 koliko ga nisam čula, da ona, tako reći, odokativno zaključi i dade dijagnozu da dete ima urođenu srčanu manu. U dokumentaciji piše da je dete umrlo za 15 minuta. Međutim, oni su mene smestili na odeljenje, u sobu gdje je bilo više porodilja. I sutradan se pojavljuje na vratima čovjek u belom, onako, nonšalantno ponašanje, mogu tako da kažem, opušteno, raskopčano u belog mantila, s rukama u džepovima, posmatra porodilje i odjednom pita tko je majka vračara.
Ja se javim i on kaže, beba vam je kod nas na četvrtom spratu. Nisam stigla ni da završim rečenicu, da pitam kako mi je beba, on je nestao s vrata. Znači, to je druga već potvrda one moje sumnje. Potvrda da sam u pravu, da se nešto čudno dešavalo. Mene niko nije ništa rekao, nije niko saopštio, nego kad je došla sestra sa mokrim, hladnim pelenama da mi stavi na grudi da zaustavi mleko, ja sam onda shvatila da ja svoje dete neću više videti. To sam teško zaista podnela i izašla sam iz bolnice i život sam nastavila dalje. I za sljedećih 11 mjeseci rodila sam ponovo sina jer mi je moja lekarka začudila se kad sam joj se javila. Videvši me bez stomaka i praznih ruku, pita šta je bilo, kažem ne znam doktoru. Pa kako se porodila? Pa lepo, normalno porodila se, ali dete umrlo. Kad ja mogu ponovo da rodim, kaže, nema problema, vi ste normalno porođaj imali, što se vas tiče, možete odmah. Mome mužu su rekli na taj dan da javili telefonom da sam rodila muško dete, da je dobio sina. Bio je dežurni i treći dan je navratio u bolnicu i dole na prijemnom su mu saopštili da je beba umrla, da je dato telo na obdukciju i da će za mjesec dana dobiti pismeno obaveštenje o uzroku smrti. Pošto se za mjesec dana nisu oglašavali, nismo dobili nikakvo obaveštenje, muž je otišao tu na patologiju jer je tad bilo u sklopu Višegradske, u samog Gaka. Čovjek mu je rekao da rezultati nisu gotovi još. On je posle 15 dana ponovo otišao i tako uzastopno nekoliko puta da bih ga na kraju, da bi mu rekao uslijed prebrzog porođaja došlo je do pucanja kapilara u mozgu i beba vam je umrla. Muž je tražio da to dobije napismeno. On ga je na to upitao, a da vi nas ne bi tužili? Muž je odgovorio, ne, nemam namjer da vas tužim jer izgubljeno ja ne mogu povratiti. Ali ako nam se deca rađaju sa greškama, sa manama, prepustite nama da li ćemo zasnivati porodicu ili nećemo. Tako da te rezultate nikad nismo ni dobili ni tada, niti sada, 2004. godine. Ponovo smo pokušali da idemo, međutim od obdukcije nije bilo nikakvog traga, nismo ništa uspjeli dobiti. Muž je vojno lice bio. Bili smo sami tu u Beogradu. Tada reći da je država nam uzela dete, da su nam ukrali dete, da se nešto čudno desilo. Pa verovatno bi nas proglasili ludim. On bi verovatno ostao bez posla, to garantovano tvrdim. A mi smo već imali, ja sam imala već to jedno dete i drugo je već bilo na putu za nekoliko godine. Ćutali smo, slabo smo pričali o toj temi sa decom, jako malo u porodici sa ljudima i kad bi počeli tu bolnu priču, ljudi nisu vjerovali. I sve to tako trajao, život se nastavljao dalje i sve to tako trajalo evo do 90. godina. To je tinjalo u nama i danju i noćima. Kad smo krenuli po dokumentaciju u ginekološko-akušersku kliniku
uspeli smo da dobijemo samo jedan dokument. Dobili smo protokol o porođaju žena iz 69. gde piše da sam se porodila i da je dete rođeno živo i ostale podaci. Drugo, ništa nema. Objašnjenje je da je dokumentacija potopljena fekalijama, da je stradala i da je mikrofilmovana i da se ti mikrofilmovi nalaze u Kostićevoj 9. piju. Tu smo pokušavali, predivan jedan čovjek samo bio, ja mislim da se zove Đorđević, tako. Pokušao je na 2-3 broja da nam prvo nađe dokumentaciju, to su bila druga lica. Na jedno nam je objasnio na jedan zahtev, kaže ne može više, to je jako potrebna velika radna snaga. Mi smo se čak i nudili da platimo studente, da uzme 10-20 studenata, platit ćemo im dnevnice, neka pretražuju. Međutim, on je nas dali namjerno ili, opet kažem, predivan je bio i nama je dovoljno da kad neko lepo s nama priča, mi smo već bili zadovoljni. On je objasnio da i napisao da su uglavnom to sve mikrofilmovi posle 70. godina. Znači nije naša 69. E sada, mi imamo ovdje i neka rešenja koje godine su mikrofilmovane. 69. nema zaista. I sad se objašnjava kao 69. je toliko stradala da se nije ni mogla mikrofilmovati. Međutim, mi ovako sumnjičavi, mi dozvoljavamo u sebi i drugu soluciju da, kako mi razmišljamo, ja razmišljam recimo da ta 69. gdje sam ja, nije ni potopljena, nije ni stradala. Nego da se nalazi negde gore, kao što smo mi roditelji već konstatovali. Dole ima crta dokle je bila voda i potop je zaista bio. Ali zato i u potkrovlju ima gore dokumentacije iznesene i spašene. I niko nije tamo zavirio i proverio da li niti hteo da nas odvede tamo, da proverimo da li tamo možda postoji dokumentacija. Ili moja, ili od deteta za 69. godinu. Inspekcija zdravstvena, napominjem, nije uspjela da dođe do drugih podataka. Potpuno isto je rečeno i u inspekciji, što i nama. Što nam inspekcija i odgovorila, da radica tvrdi da su roditelji dobili na uvid svu dokumentaciju koju su i oni. I da mogu doći kad god oni to hoće da provere. Pošto smo bili, dobili samo taj jedan dokument, nije više bilo svrhe. Ona je nas poslala po potvrdu o smrti na kojoj smo mi insistirali, sada i bar prijavi o rođenju deteta. Poslala nas je u opštinu Savski Venac, u matičnu knjigu. Naravno, tamo ni samim, kad smo odlazili sami, ni sa svedocima, nismo mogli ti dobiti tu dokumentaciju, nego je bilo obrazloženje da te papire tuđe možemo da dobijemo samo na sudu. Posle godinu dana, pošto nismo dobili nikakvo obaveštenje ponovo iz tužilaštva, moj muž skuplja snagu i odlazi kod gospodina Jakovljevića. 20 minuta čeka pred vratima, pokuša unutra, pokuca da uđe unutra, dobar dan, ne dobija odgovor nikakav, ni dobar dan, ni uđite. Muž pita mogu li ući unutra i on podigne, kaže, glavu i kaže, a jeste li vi ono, gospodine Vračar? Kaže, da, a vi ste onaj, znači, što ste me vukli po novinama. Kaže, da, gospodine, ali ja sam došao da vas
pitam šta je s našim predmetom ponovo. Jer je to prvo bio razlog da ste se vukli po novinama, da smo morali nekome da se obratimo i hteli i imali želju i morali jednostavno. Osjećali smo tu potrebu. Kaže, završili smo, idite i žalite se dalje. Potpuno ista priča kao i pre godinu dana. Muž je izašao napolje i otišao je u kancelariju 704. Tu je bila gospođa, ja odmah da vidim, Emilija. To je znači zamjenica glavnog opštinskog javnog tužioca, soba 704. Objasnio je o čem se radi. Žena je otišla kod njega, vratila se i kaže, gospodine, idite kući, bit ćete napismeno obavešteni. Evo, sada vidite, ponovo je godina dana i ništa, potpuno ništa, nikakve informacije, opet nismo dobili sada. Čovjek dobije snagu, uhvati ga neki inat, ta sumnja postaje sve jača. I želja sve jača da sazna šta se zaista iza svega toga krije. I onda sam se ja obratila ovome za informisanje, kako se kaže, povereniku, da, gospodinu Šabiću, dostavivši mu svu dokumentaciju gdje sam već pisala odgovore koje sam dobijala. I gospodin Saši Janković negdje istovremeno. I za 4 mjeseca negdje od gospodina Šabića stiže mi veliko rješenje i jako veliko objašnjenje. I u roku 3 dana se nalaže opštini da mi ta 2 dokumenta dostave. I zaista drugi dan dobijam pošiljku preporučenu šta je. Unutra su ta 2 papira. Znači ta prijava. Posle 6 godina dobijamo prijavu o rođenju i dobijamo potvrdu o smrti. Dobila. Opet ništa nas ne smiruje. Tad još postaje gora situacija. Tad su sumnje još uvek sve jače i veće. Sad ne znamo šta je original, šta je fotokopija. Recimo, potvrda o smrti. Meni u fotokopiji knjige umrlih piše čitko prezime i ime nije dobilo. A u potvrdi, znači iz dokumenta iz koga su podaci trebali biti uneti u knjigu umrlih, lepo stoji prezime i ime Vračar. Ja sad ne znam na osnovu čega je ispisana ili na osnovu čega je popunjena ova knjiga umrlih. Ako je tu rečeno prezime i ime nije dato, znači nije sigurno na osnovu ove potvrde o smrti gdje stoji prezime Vračar. Iako država ovako bude, ako se bude ovako odnosila prema ovim slučajevima, hladnokrvno, prepuštajući nama samima da lovimo svoju djecu po ulici, onda nade nikakve nema, ali nema ni države. Strašno je kad vi izađete na ulicu, pa onda u svakom dečku tih godina u čovjeku zavirujete u njega i pronalazite neku, imali li neke sličnosti s vama ili ne.
a smatrate imate tu državu, imate državne organe koji su plaćeni za to, kojima je to posao i koji trebaju to da rade, koji trebaju da zaštite porodice. Ja opet kažem, nisam ja samo u toj priči, u ovoj priči ima nas puno u ovoj porodici. To su naša deca i roditelji, naša deca. Pa čak i naši unuci tu. Sinoć bila tu kad ste vi nazvali i ona je čula o čem se radi. Baba, o kakvoj se bebi to radi? Čijoj bebi? Ona sad 8 godina, ona već. Što znači da mogu umreti ja, može umreti moj muž, ali ostaju još ta braća, sestra, njihova deca. Znači, to se neće tako lako prepustiti i dati zaboravu. I neće se moći podvući crta pa da kaže gotovo je sad sa ovim, ćemo prestati za ovim. Ja sam bila vojni osiguranik. I to je još jedino gdje možemo, jedina vrata na koja mogu da zakucam. Pošto smo vojni osiguranici, država, vojni osiguranici nisu imali svoje porodilište. Nego smo se porađale u civilnim porodilištima, a sve račune je slala za sve usluge vojnom zdravstvenom. Znači, GAK je sve račune ispostavljao vojnom zdravstvenom koje je plaćalo. Možda još jedino u tom svom razmišljanju došla mi je na pamet i ta ideja da možda još jedino oni, znači vojno zdravstveno, tamo negdje u arhivima svojim, ima te račune za što to njih GAK je obavezivao, na šta im je ispostavljao te račune. Da li je to bio pregled, porođaj samo, pružanje neke usluge zdravstvene, znači detetu, i recimo autopsije. Mnogi kaže, šta ste se sad setili, posle 40 godina. Ne, nismo se mi sad setili. Ta rana je otvorena 40 godina i još uvek tinja, verovali ili ne. I ja imam osjećaj, mislila sam, otišla u penziju, rodila decu, dobila unučad, 4 zlatnih unučadin. Dobili stan. Mislila sam, rešila sam sve svoje probleme. Ne, nešto iznutra kida, nešto mi govori. Ne, ne, nisi završila još sve što treba da završi. Znači, nisam stigla do onog cilja, zadnjeg cilja, nisam stigla do istine još. Da, i s tim budem načisto, da li je to dete živo ili dete to nije živo. Ko će pomoći, ko će to odraditi ako ne država, ne znam, ali bih ja voljela da svi oni kojima je to obaveza, koji moraju da se povodom ovog događaja velikog i velike tragedije da počne da radi, i molila bi sve one koji znaju bilo šta, koji bi pomogli u otkrivanju tih istina, da im pomognu. A molila bi one, ako imaju savest, koji su učestvovali, ako im se ta savest probudila, bar i sad, neka progovore. Neka jedna karika u tom lancu popusti. Možda će se onda sve odmotati. I onda ćemo svi znati na čemu smo. Ja sam 15 godina lečila sterilitet po više bolnica, od Beograda do Novog Sada, Ljubljane, i na kraju, posle 15 godina,
Otišla sam u Zagreb gde je izvršena in vitro, to je vantelesna oplodnja. To je uspelo iz prvog pokušaja, tada sam ja već imala 38 godina. Celu trudnoću sam održavala u bolnici, to je Petrova bolnica u Zagrebu. Sve je proteklo u najboljem redu, od samog početka, začeća do porođaja, s tim što sam naravno kontrolisana jedan put nedeljno, detaljni pregledi. Nikakvih problema nisam imala u trudnoći, ni ja, ni bebe. Tako da sam 15. januara porođena carskim rezom zbog godina i zbog toga što sam nosila dve bebe. I onda su nastale komplikacije. Posle tog carskog reza, moj lekar primarius Puharić mi je rekao da sam ja najgore prošla posle tog porođaja, zato što je navodno mi materica ispucala, nije se dovoljno razvila zbog dve bebe i mojih godina, i da sam jako iskrvarila. Ali bebe kao bebe nisu imale nikakvih problema, jedino u težini. Ova krupnija beba je imala 2,5 kg po rođenju, a ova sitnija, ona je imala 1,720 g. Deca su dobila visoke ocene. Prvi minut 9, posle 5 minuta 10 i preventivno su smeštena u inkubator. Kad su ih tamo smestili, ja sam bila u intenzivnoj nezi, bila sam 2 dana. Od 15. do 17. ujutru, negde oko 4 sata su me prebacili u običnu sobu sa ovim ženama koje su porođene. I ja sam samo poželjela da spavam. Negde oko 5 sati, jednostavno po osjećaju, nisam bila dovoljno ni svesna koje je vreme, ušla je u sobu doktorka, kojoj ne znam ime, nažalost, i rekla mi je da moja krupnija beba ima problema sa disanjem, što je meni bilo neverovatno, jer dete živi 2 dana i nije bilo problema. Sad odjednom ona meni saopštava u to neko vreme kad nije vizita ni večernja ni jutarnja da moja beba ima problema. Ja sam sačekala da dođe vizita. Mislim, ipak je logično da takve stvari se objasne u viziti. U viziti mi je samo rečeno nema problema, kao ja sam u redu, nemam više onih posljedica krvarenja. Jedino bebe da postignu težinu i da ću onda čim postigne ova mala težinu ići kući. I ja sam to ipak onako prihvatila. Čak sam pomislila da sam sanjala ovo što mi je doktorka rekla. I to je bilo 17. ujutru, eto oko 5 sati. 18. isto vizita prolazi bez ikakvih dodatnih komentara, sem da čekam da deca postignu težinu. Ujutru došla doktorka, isto u to neko nevreme. Ja sam još uvijek bila slaba, nisam mogla da se krećem, da ustajem iz kreveta. Ona je isto došla u tako u mračnu sobu, nije palila svetlo, samo sa hodnika koliko je dopiralo. I meni je saopštila da je moja krupnija beba jutros u 4 sata umrla. Ja sam bila ono i šokirana i potrešena i eto, izgubila sam mleko od tog stresa. I tad su mi ujutru dozvolili da odem da vidim nju.
prvi put sam videla ovu malu 19. ujutru, jer nisu mogli da me smire. Hvatao me je strah, ako je umrla ona koja je bila jača, šta će se dogoditi sa njom? Onda sam je videla samo onako u inkubatoru, kako su izneli su je ovako na rukama. I malo sam se smirila, ali me je hvatao strah, šta sad? Nisam verovala da je dete umrlo. Moja beba ta koja je navodno preminula, ona je po doktorkinoj izjavi kad je došla oko 5 sati, preminula u 4. I ja sam odmah kroz glavu mi je prošlo, pošto sam jako puno provela po bolnicama prethodno dok sam se lečila od steriliteta, imala saznanje da klinička smrt traje 2 sata, da se ne saopštava pre 2 sata nikome da je u stvari nastupila smrt. I meni je to već bilo jako sumnjivo kako sad da ona svesna je, jer žene posle porođaja, ako dođu u neku stresnu situaciju, mogu da skrenu, dobiju nervni slom. Njima treba neke stvari saopštavati malo osjetljivije, sa distance neke, a ne ovako ujutru vi zasna i vama neko sad kaže vaša je beba preminula u 4 sata, a to je možda 5, 10, 15, ne, nisam baš tačno imala. Da bi posle vizita saopštila, majka čeka da bebe postignu težinu. Oni su uvek u množini govorili. Jel, po istoriji bolesti koju oni nose sa sobom, jedino to je razlog zbog čega sam ja na odelenju. Da čekam da beba, ova druga, koja je kilogram i 720 grama, postigne tu težinu sa kojom može da izađe. Već sam imala nekih saznanja da su neke bebe, isto kao moja žena je pre mene mjesec dana porođena i gospođa Persida Uskoković iz Podgorice. Ona je isto prošla kao ja, samo tad ja nisam mogla da verujem da će i mene to snaći. I nisam s njom ostala u kontaktu jer ona je trebala da ode za Podgoricu i kad je došla sa odelenja da nas poseti i rekla da je muško dete umrlo navodno, ona je pri polasku iz sobe rekla, znaš Goco, ja ipak imam utisak da su oni meni njega ukrali. Ja nisam tad imala komentar, niti sam mogla da verujem. E, kad sam se ja porodila i kad se to sve meni desilo, ona je već tad otišla za Podgoricu i nisam mogla da saznam ništa više o njoj, ali sam istraživala, jednostavno moja privatna, što kaže, istraga i saznala sam da su neki ljudi usvojili muško dete, da su došli iz Nemačke. Ja nju posećujem u boksu, idem svaka 3 sata da je hranim po danu. Noću su je sestre hranile, jer ja nisam imala mlijeko, ali su oni meni pripreme i hranu i sve što je potrebno. Odem tamo, sterilišem ruke, masku stavim i dobijem je na ruke da je nahranim. I kad pojede, vrate je u boksi. Ja sam tako svih tih dana do 13. Negde 12. su, 13. je bio ponedeljak, a mene su negde 10. hteli da otpuste u subotu. I ja sam 10. februara, da. Međutim, ja sam odbila tad. Zato što sam želela da na neki način se pozdravim sa ljudima koji su dole svih 9 mjeseci bili uz mene. I to sam mogla samo radnim danom, jer to je odelenje gdje samo dežura jedna sestra vikendom, a samo u izuzetnim prilikama
dođe lekar od svoje kuće ako se nešto dogodi. Nije bilo dežurnog lekara, ni glavne sestre, ni nikog. I ja nisam htjela da napustim bolnicu u subotu. I onda je moj muž došao u ponedeljak, doneo ručak, pripremili na odjelenju da se posluže. I onda mi je još jednom bilo potvrđ, mislim, ja sam to zaključila, da je taj moj lekar znao sve to, da ja sumnjam da je moje dete mrtvo i da sumnjam da i on zna šta se događa gore na porodilištu u boksu sa bebama, jer on jednostavno nije želeo da se sretne sa mnom tog ponedeljka. Svi su ostali bili prisutni na ručku i muž ga je pozvao da bude i on prisutan, a on se izvinuo, ne može, ima nekih obaveza. Svesna sam ja bila toga, eto samo da mu ostave parče reforme. I mi se nikad više nismo u oči pogledali, jer ja sam bila sigurna da ne bi mogao da mi potvrdi to što sam ja bila sigurna svo vreme, da je moje dete zaista živo i da je to samo meni rečeno da je dete umrlo. Nisam imala više poverenja ni u kog. Moje dete nije ni jednu noć noćilo nigde, ni kod jedne bake, ni nigde. Već uvek uz mene. Ako je na sahranu svadba, ja sam je vukla kao mačka mače. Jednostavno, znate, kad nešto toliko želite i sad dođete do tog cilja da prepustite neko slučaju ili nečem da se nešto desi detetu. To je porodilište gdje nema pristup svako i u svako vrijeme. I ako dođe civil, on može doći u pratnji lekara ili sestre sa odjelenja i naravno mora biti primjereno obučen u beli mantil. Eventualno i masku ako će biti bliže u kontaktu sa bebom. Ja sam se osjetila onako neprijatno kad sam njega vidjela da on šeta tu. I vratila sam se u sobu i rekla sam tim ženama koje su tu ležale. I rekao, tako mi je neprijatno, ipak mi onako u onim pidžamama bolničkim. I rekao, neki civil šetao. I ta će muslimanka reći, to je moj muž. Rekao, otkud da šeta sam? Pa, znate, mi živimo kod načelnika odjelenja u kući. I on je došao da vidi sina. Posle 3 sata ja sam ponovo izašla da idem da hranim bebu. On je još uvijek tu u hodniku šeta. I to je u meni izazvalo neku sumnju, jer ipak neko ko tako šeta hodnikom slobodno, verovatno da zna nešto više i da ima još nekih poslova. I to je trajalo neka 3 dana, čini mi se. Ne mogu tačno baš da se tog setim. Tad nisam ni razmišljala da ću doći do ovde i da ću morati da se tako borim i da dokazujem sve šta se događalo. Ali sam sretala ljude za tih mjesec dana da izlaze od boksa prema izlazu, plačući sa rečima, pa eto, rekli su, imat ćemo drugo. Ne znam, što sam ja konstatovala da su i ti ljudi izgubili bebu i da im je oduzeta. Po izlasku iz bolnice, meni nije data ni ta potvrda kojom ja i muž možemo da prijavimo dete kod matičara da je umrlo. Mi smo dobili potvrdu za njeno rođenje, za ove sitnije bebe. A za tu bebu nismo dobili čak ni tu potvrdu kojom treba da je
prijavimo da je umrla, ako ovu prijavljujemo da je rođena, znači i ovu treba da prijavimo. Navodno, oni su je prijavili. Ali po izlasku, valjda sam i ja trebala dobiti neki dokument. Posle sam se raspitivala o postupku posle porođaja, pa su mi lekari rekli, kad žena uđe u bolnicu da se porodi i kad dođe do smrtnog slučaja, 14 različitih dokumenata se ispuni. Tu treba nalaz patologa, potvrda da li je beba sahranjena, da li je spaljena, da li je ostala na fakultetu kao uzorak ili kako oni već to tretiraju. Gde je sahranjena, ko je sahranjena, ko je utvrdio da li je zaista bolesna bila, da li je patolog, da li je urađena obdukcija. Saglasnost moja ili mog muža, samo nas dvoje smo mogli da damo tu saglasnost, da smo saglasni da oni bebu sahrane ili da mi sahranimo. Nigde ni jednog slova nije evidentirano ništa da je moja beba zaista umrla. I još koje propuste, recimo, proveravala sam i kod drugih žena koje su u toj istoj bolnici ležale, nigde nisu upisivali broj bebe koji na ruci ima beba i majka. Ja imam i sa te obe narukvice. Ni za ovu sitniju bebu nema upisan broj, jer to je faktički njeno ime. Do prijave u... Znači, i time su se služili, ako upišu broj, onda se lako može pronaći koja je beba zaista umrla i koja nije. Ćerka je preko interneta poslala tako jednu molbu ili ne znam nija, i Crvenom krstu i Ujedinjenim nacijama i čak mislim i advokatskoj komori. Na desetak različitih adresa je to sve otišlo, međutim nigde nikad nikakav odgovor nismo dobili, ni da je neko nešto pokušao, ni da neko nešto ima nekih saznanja. Izuzev eto tog što smo tako međusobno saznali da su dolazili, da je dete dolazilo na kviz i eto da je ipak neko poznaje. I na neki način mi je to i uteha što sam stvarno sigurna da je dete usvojeno i da je u porodici relativno dobroj kad su joj dozvolili da učestvuje u tom kvizu. Stalno me neki strah prožimao zato što znam da mnogi usvajaju decu zbog zloupotrebe, za prosjačenje, za prostituciju. U to vreme dok je trajao i rat i sve to, samo ovako usmeno preko prijatelja, preko poznanika, raspitivali smo se, dolazili tako do nekih saznanja, ali to se sve završavalo tako, pogledat ćemo, proverit ćemo, čak i neki ljudi koji žive u Italiji. E onda je ćerka već kao odrasla, negde za 14. rođendan, na dva dana, čini mi se pre rođendana, rekla: mama, sanjala sam sestru. Kakva je moja sestra? Pa rekao, kako da ti kažem kad ja u stvari nju nisam videla? Pa ja sam nju sanjala, ista je kao ja, samo malo deblja. I mladež čak tu iznad usne ima kao ona. Da bi te iste godine, to je 2004. Preko raspusta je išao kviz na RTS-u, na drugom programu, Prvi srpski ustanak, sa tema, za decu iz dijaspore. I ona je gledala gledala je više i ja se čak nekih emisija sećam, ali nisam toliko obraćala pažnju, bili su dečaci i mislim nisam ni očekivala da se može desiti da to dete se pojavi na tom kvizu. Ona je to videla, devojčicu, i prepoznala u njoj sestru
I kad je novinar pitao, koji je vodio kviz, šta je zanima, prvo odakle dolazi, ona je rekla da dolazi iz Vičence i da su se više puta selili. Ali to je praksa kod ljudi koji usvoje dete na taj način da menjaju mjesto boravka. I novinar je pitao šta je zanima, čim ovako, šta joj je hobi ili... rekla je da voli modu, recimo ova manja ćerka je išla u školu za manekene. Voli kompjutere, isto ćerka noćiva na kompjuteru. Voli istoriju i mala isto, nije bilo potrebno ni da uči mnogo, jer ono što je zanima to je momentalno upijala. Nije upamtila ime, posle smo preko nekih prijatelja, njenih kolega, drugara, došli do jednog saznanja da je jedna devojka poznaje, jer mi smo se raspitivali, ne direktno ono, to je naše dete, već smo se raspitivali za devojku koja je učestvovala na kvizu i za koju smo mislili i verovali da je ona. Da bi ta devojka saopštila da poznaje jednu devojku koja se zove Valentina. A i to sam poverovala da se zove Valentina, jer mi smo 13. februara izašli iz bolnice, a Sveti Valentin je 14. Tako da ja verujem da je to ona 100% i po imenu, jedino možda postoji mogućnost da su joj promenuli datum rođenja, mogli su joj upisati da je rođena 13. februara ili čak 14. iako je tad izašla iz bolnice. Ali mislim, to je nešto što sad više nema nekog značaja da su joj upisali taj datum, ako su sve ostale stvari podudarne.